Za manastir Hilandar tka se 30 kvadratnih metara pirotskog ćilima. Za klupe hilandarske trpezarije i bit će postavljene na njima i oni su, to su sve delovi praktično po njihovim merama. 5 kvadrata je otpremljeno Hilandaru da se vidi, da vide, da procene da li odgovara, da li je dobro i tako dalje, bilo je u redu. Sada još jedno 10 kvadrata čeka na isporuku, odnosno vidjet ćemo, dok se cela količina ne završi, ja mislim da neće biti otpremljeno. Tkanje napreduje planiranom dinamikom. Velika čast i za grad Pirot i za sve žene koje će tkati ćilimove, da ti ćilimi budu na Hilandaru. Dakle, to je naš dar grada Pirota Hilandaru. Planirano je da taj dar bude otpremljen novoj svetinji do maja ove godine.